Pokriš daljine. Kuvajte sa Stašom ponovo sa nama, odnosno Stanislava... Tarbuk. Tarbuk, jeste. Da, znam da je neobično nešto. Jeste, jeste. Dobro mi došla i jako sam srećna jer si nam donela jagode. Hvala. Da, vreme, krenule jagode. Pa počele jesu, nisu baš sad reprezentativne, ali ja se nadam da će biti ono ukusne za tortu. Biće sigurno još. Pa malo fali tu slasti još, tek je nije još sezona i sve, ali krenulo iz grčke su došle. Tako je. Tako je. Nećemo se žaliti kakve god da su, neka ih. E, šta nam praviš, Saša? E ovako, torta sa jagodama, to je u stvari prave se beze kore. Za početak imamo ovde 5 belanaca, to ćemo da umutimo i dodat ćemo prah šećer 350 grama i sirće. E sad, taj proces mućenja je malo duži. Dodavat ćemo kašiku po kašiku. Šećera? Ja sam to malo umutila već, da. I dobar je, ova je odlična posuda kako ne bi taj šećer suda bio okolo. Aha. Tako da što dublji sud. Što dublji uzmite, znate. I ja bih ovaj sad ostatak dodala. Da, da. Da malo požurimo. Stop. E. Stavila sirće. Sad ćemo. Možeš ti Nataša da dodaš. Hoću. E, super. Ne brinite, sirću se ne osjeća posle. Hvala, hvala. Koliko ga ima? Pa jedna kašica. Jedna? Jedna kašica. Okej. Okay. Ja sam ponela onu jednu umućenu. Aha, imaš? Da, nema potrebe da... O, pa daj onda! Ovde. A tu je! Pa, gasi mašinu. Ovo može, da, 10 do 15 minuta, ali imamo već spremljeno. Pa, gasi mašinu, onda što ne pričaš. To, to, to. E sad, mogu samo da... Gledajte koliko to... Da, i ovako baš je gusto i... Da, da, tako treba da bude. Tako je. Samo da ih operem. Sad ću ja. Dobro. Da, mi to već možemo da stavimo na ovaj... Morala sam da probam, što ja volim ovo ovako. Dobro. Pošto ne smemo da ovde da ovu vodu diramo, nešto nam danas ne valja. Mogu ovde? Možem, možem. Lavabo. Pa ću vas zamoliti samo tamo neko da nam plakne ovo pa da nam vrati, ako nije problem. Da. Zahvaljujem. Izvoli. Zahvaljujem. E, a mi ovde imamo... E, ovde ću da stavim. Da. Jednu veliku puslicu. Pa jeste, baš je puslica velika. Mi ćemo to da rasporedimo. Peče se na 150 stepeni i već mora da bude zagrejana rerna. Zagrela sam upravo. Tako je. Na otprilike 35 minuta. Može malo duže ako hoćete onako da bude hrskavija korica. Dobro. Ali nije neophodno. Jao, čekaj, da li je ovo ono, to što pravimo? To? Samo da vidim. Ovo? To je, to, to je. To, to. Jao, pogledajte što ćemo da dobijemo. To je to. To je to. Izvinite, samo volim jagode mnogo. Ali ima tu još puno recepata na profilu. Kuvajte sa Stašom, imate kiflice, imate rolate, imate šta Tamara želi. Tamara želi koh. I ja volim koh, Tamara. Pa, koh je jednostavan, a da. Svima drag. Jest. E, to može da ide u rernu. U rernu na 150, pardon. Tako je. Eto ga. E. I ovdje imaš već jednu. Da, sad ću ja dokrem samo. Da, ova je gotova. Šta je, Tamara, ovo ti se jedeš? Trudnice sa džemom. O. Bolje nego one kupovne izgledaju. Otprilike treba da bude simetrično presečena. Dobro. I tako dobijam dve kore od jedne mase. Možda će mi trebati. U međuvremenu umutit ćemo žumanca. Dobro. 4 kašike šećera, 2 kašike oštrog brašna, malo mleka. Dobro. I jedan vanil šećer. Ovo je već spremno. Jeste, jeste, daš ti brzi. Da ne bude svuda... Samo... Čekaj, da smanjim ili gasim skroz? Ugasim. Okej. To mi je sigurno. Evo ovako, u žumanca ćemo dodati šećer. Nisu samo žumanca, ti cijela jaja. Pa malo mi je upalo. A malo upalo, ali 4 žumanca da inače. Da, 4 žumanca. Ovde ide 2 kašike brašna, ali oštrog. Oštro. Malo mleka. Koliko to malo? Pa, potrebno je za ceo fil 330, znači 30 do 50 otprilike, ostatak stavimo da vri. I jedan vanil šećer. I jedan vanil šećer. Tako. Tamara sve vreme otvara, jede li jede, izgleda je mnogo gladna, nema što ni otvorila do sada. E, a ovdje u publici tvoja drugarica ili sestra? To je moja drugarica Marina. Aha,
Jel ti često probaš sad stašine ove recepte i sve novotarije koje pravi? Pa često probamo, da. I često zajedno kuvamo nešto, pa snimamo, pa družimo se. Pa mi se baš družimo. Mi se družimo koliko? 8 godina, žena, znaš. Tako je, tako je. Imamo puno zajedničkih interesovanja i... Pa naša deca ide zajedno u školu. Tako je. Samo jedan razred, pa od prvog razreda do 8. sad završavaju 8. Sve vreme zajedno. Tako je. I tada napredujemo sve zajedno. To je baš lepo. Tako je. Divno žensko prijateljstvo. E, ja bih ovo još malo samo miksiramo, ako nije problem, bojim se ti grudvica da ne... Kad krene da ti leti okolo naokolo, ja se sklanjam, ti radiš što hoćeš. Pa moram. Ajde. Pa idem ja ovako. Ne znam. Neće. A, dobra si, dobra si. Oj, sad je puto, izvinite. Molim, lepo. Oprosti, molim te. Okej. Samo te grudvice, ono, budu neprijatne. Dobro. To. Budu strašno neprijatne, nejestivo. Da, nejestivo. Ja ću to da dodajem. Dodaj. I mešamo. I to je taj neki vanil krem, stvari. Tako je. Evo, Tamara, šta si sad otvorila? Pa, to je nešto slično. Aha. Samo što je osnova taj neki biskvit sa grizom. Viš što, mami, ovo, kad ovako vidim na tim Instagramima, pa kad ovako tako kašikom, pa malo drmuskaju, pa ti dođeš da pojedeš što nikad ne bi pojao, jel da? Tako je. E sad, gotov film? To je gotov film. Ali mora da se ohladi. Mora da se ohladi i vodi, mislim, onaj ko bude pravio, mora da vodi računa da ne zagori. Okay. U principu ovo može da se radi na pari, ali ako vodite računa, može i ovako. Tako je. Isključeno, jeste? Jeste. Samo se isključi. Da, da. To je da. Ovdje kad je već stajao. Tako je. Umutit ću maslo. Maslo umutimo, pa ću umutiti i sir. Pa prebaci još fil unutra. Jeste, ja ono idemo. Može. Može? Može. Ajmo, vrti. Ajmo. Zajedno je lakše. Teraj mašinu. Odlično, Nataša, hvala. Molim. Meni je ovako sjajan, kao za krempicu. Da, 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 to je taj fazon, tako je. Ja ću da isključim. Dobro. E, sad možemo da filujemo. Da filujemo. E, sad, treba mi... I šlag. Evo ga. E, pa super, sve. Koliko šlaga? Pa 500 ml. 500. Ali ne stavljam, slatka pavlaka je u pitanju. Slatka pavlaka, dobro. Dobro. Prvo ide žuti fil. Mhm. Polovina. Polovina. Tako je. Znači na dve kore u stvari sad. Tako je. Od prilike. Pola žutog staviš? Tako je, tako je. Pola žutog, onda ređam jagode i preko ide ovaj slatka pavlaka. Mhm. I red jagodica, mogu tu ja da ti pomognem. Naravno. Evo, podelit ćemo strane. Strana svaka na svoju. Ovako, ti reći, ali treba gušće, ređe? No tako, mislim, nevažno je. Samo si ih malo isekla da ne budu... Pa isekla sam, da, da ne bude onako... Prevelike. Džombasto, da. U suštini jednostavna je torta, ali je ukus odličan. Pa, pazi, ne može biti jednostavnije, ne može biti ukusnije. Kremasta cijela, pa kada ovako zasečete, njom, njom, njom. Tako je. Evo ide i druga kora. Sve ide. Ti kaže kada? Važi. Super, hvala. Njami, njami, njami. Biće slojevito. Biće. Pa drugi deo sada. Sad drugi. I ostavi malo sa strana da onako popunim. Uvek se ove beze kore ovako malo neravne. Nisu onako... Tako i volim. Edo. To malo da... Malo rustično. Pa to. Pa i jagodičke. Moje mile, lepe, najlepše na svetu. Uzmi, uzmi. Zajedno. I još jedan red. Odlično. Eto ga. Opa, izvini. I prije nego što završimo, ako nije problem, ja bih htjela da pozdravim Dom zdravlja Zemun i sve moje kolege. Mora. Naravno, neka si. Pozdravljamo i mi sve tvoje kolege u Domu zdravlja Zemun. Najboljem domu zdravlja! Pa jeste, moram sad raditi. Tako je, zašto da ne? I evo ovdje imamo... Kako se radim ljudi, ja jagodama. Pa vi pojma nemate koliko im se ja radim. Ovdje se stavila ovako malo da bi bude... Pa, to je malo pompeznija varijanta. Malo pompeznija, ćemo da sečemo. Mora da stoji, koliko mora da stoji? Pa najbolje bi bilo da stoji bar 24 časa. Kako bi se beze...
Pa nema, sve ima svoj proces. Misliš, šta da radim? Tvoja prijateljica je luna. Reci joj, molim te, urgiraj. Nema smisla. Molim te, smanji. Ne, ne. 12 sati. 12 sati. 12 sati u redu. U redu. Pošteno, evo ruke. Kaši smo se u Srbini. Molim, lepo. Stvarno, da pretera. Čuj, 24 sata. Aha. Koliko te tvoja stajala? Pa, 24, izvinjam se. No. E, ja ću ovako da uzmem metlice. Tako. Sad ove će malo da mi smetaju. Ko će da ti smeta, jagode? Oh, ne, to ne može da smeta, da. Ko, molim, lepo. Dobro. Je li ima samo ono za vađenje? Što, nikad izvaditi kolača? Da, nema, samo strpljivo. I još prvo ne uzimam za sebe, nego za ovu našu, sa metlicama. Da, da. Evo, Jovana, dođi vamo. I dobro raskladite tortu. Dobro raskladite. Obećaj, zato se hladi. Dođi. Da probaš. A tu probaj, molim te. Dobijem metlice. Dobijem metlice, naravno. Ništa nije džabaka. I, ali kakva iznutra, pogledaj to ovo. Mm-hmm. Ovako ćemo da stavimo. Ne me priče. Odlično. Je li dobra? Mhm. Hoćeš da praviš ti? Donećemo. To može. I jao, ljudi, pogledajte ovako mekana, mekana, lepa, lepa, sa jagodama, sve to divno. Meni ne trebaju druge torte. To je to, ja? To je to, ja samo to volim. Kremasto, mekano i jagode. Ima zlačanja, nema lišće. Zvanično smo ušli u sezonu jagodan. Pa sad jesu.